Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju zaseda. Izvolite, sedite. Predsjedavajući, sudija, počinjemo zasjedanje. Gospodine sekretare, molim vas da najavite predmet. Thank you and good morning. Sekretar je hvala časni sude i dobro jutro. Ovo je predmet IT-0367T, tužilac protiv Vojislava Šešelja. Bien, en ce jeudi 17 juillet 2008, danas je četvrtak. Je salue monsieur sve predstavnike tužilaštva gospodina Šešelja kao i sve osoblje koje nam pomaže u radu. Danas ćemo zasedati iza zatvorenih vrata. Zamolit ću stoga gospođu poslužitelja da spusti zavesu, a gospodina sekretara da pređemo na zatvorenu sednicu.